4 metra. 4,5 metros. 4,5 metros, resolveu. Ja strašno volim ovaj svoj kraj i mislim da bi mi vrlo teško, ja sam dosta putovao išao, ali mislim da bi mi vrlo teško bilo na makom drugom mjestu da živim. Jer čini mi se da su svi ovi ljudi na neki način kao moji rođaci, kao moji prijatelji, ja u njih strašno verujem, jer oni su meni to verovatno kroz ceo život dokazali. Mislim, teško je to danas pričati, možda malo drugčije izgleda. Ja sam čuo i ova moja kuća ima 5 spratova, ali na neki način se održa onaj stari red. Ovdje se ljudi još uvijek svi poznaju, pozajmljuju sebi pošolju, kristal šećera. Ja mislim da je to velika stvar, to je veći zajam nego 1 milion dinara. 1 milion dinara je lako dobiti, to postoji jedan red kako se to traži, kako se dobija, pa se kupuje auto. Ali kako se dobija jedna šolja kristal šećera, to srce daje. Dobar dan, komšinice. Dobar dan. Kako ste? Zahvaljam, dobro. Šta je to lepo? A, to štrikam mojim unucima. Pantalonice? Ne, kapu avijatičarsku. Ne, ne, more, šta je s mojim pantalonicama, to će da bude. A cedr? Ja se gledaju po starom običaju. Ja, vi ste kao zaboravan profesor. A ne, prepoznat ćemo. Izvolite onda. Ja ne znam bez cedulje ništa. Kakve su to bile pantalone? Crne, bele? Crne, crne pantalonice, one što... Žao mi je, ali još nisu stigle. Nije to još gotovo. Biće za novu godinu. Dobro, ajde. Ne ljutite se. Ma kako da se ljutite, nema problema nikad. To sam ja preko puta... Pa znam kako da rekli. Gde su vaša... Gdje ću urlija? Moje u školi, jedan kod kuće, jedna u Parizu. Naravno, prvo sam živeo sa roditeljima, imao sam brata koji je poginuo u ratu, a posle kasnije sam živeo sa jednom devojkom koja se zove Danjuša i sada u ovome stanu imam s njom 4 čerke, Milicu, Sofiju, ima ih mnogo, treba se setim kako se zove, Tatijanu i Persidu. Milica više nije s nama, ona je velika, otišla i sad živi sama u Parizu. Čupaj, ako neće, nek se šiša, ne. Samo čupaj. Jel čupa? Čupa. Epo sad, ako čupa, ti se šiša, jel sam rekao. Nemoj nosiš dugačku kosu. Ne, ona hoće kao model. E? Sad samo da iš ne para. Nemoj, ja molim te da propastiš. Stena. Nemoj, tata, ja pa nemoj. E, nemoj, tako mora. Tako mora. Nemoj, tata. Ti si velika, mogla bi i sama da se učeš. Dobri, Sonja, maš. Ja bi vas na nulu. A tata? Evo. Da, daj. Strašno, ovo je strašno. Da. Evo, ti si gotov, ti sad sedi. Ovo. Ja hoću s onje jedne ili dve. Dve. Porasla skoro ko majka.